O dome, slatki dome. Kako sam te se poželio. Čovječe, dragi. Mogao bi poći malo da vidim. Alo, komšo! Ej, reci, Komšo, reci. si to ti? Ma jesam, ej, nemoj me ispitivat ništa. Pa šta je bilo? Ma, ne pitaj, u dugovima sam, nema novca, prvo sam. Daj, Ej, gdje ovo ugasi je... tra... Ajde, ajde na kavu, došao sam iz Njemačke. Aj samo da ga doteram tu malo. Ma gdje ga samo, ostavi ga tu. Ma da ne smetam ljudima, aj. Aj, jao, čeće, pa ko bi rekao da bi naišao na tebe. No evo, ček sam da otključam kafilu. Ajde, samo ti pola. Evo ga, moram sam malo tražiti ključ. Joj, komšo, e. Jao, Uf, komšo, pa kako mi imam živiš, ti ajmo puno toga unutra. za ispričat. Ajmo unutra, ajde. Vidio, nisam zatvorio vrata. Opa. Od prošle puta, pa dobro, nema veze, nije ovako bio nikom. Kunčo, sjedi. Sjedi Ajde. malo. Vidio, pa joj, promijenio si se, Ma, Kunčo. sekiracija i to Ma i šta je ovaj, bilo? proslijedio sam. Šta je Ma, bilo? dugovi, djeca hoće u školu, fakultet, ovo, ono, nemam novaca, samo moram raditi čuko, da bi oni išli, jeba ovako plaćam, u dugovima sam kredite, sam morao dizat, Aj, joj, komšo. moram generalno IMT u obaviti, i to, i ulje, nemam ni goriva, i to Jome, sam danas, pa komšo, pa ja uf, kad sam ošao prije mada. 10 godina, on je bio nov čovječe. Šta mu je bilo? Godine lete, komš, šta Aj, ti joj, kažem. komšo, ej, da ti kažem, poželio sam se. Nego ovoga, ti si znači u dugovima, a? Mada. Pa vidi, ja sam znači sad putem iz Njemačke, iz Konstanta, znači išao sam i razmišljao. Znači, ja imam ovdje starog, onog Fergusona što se ja obnovio kad sam došao, prije nego što ću Da, otići. dobro. Znači, da mi otvorimo neki posao, a? Što kažeš? Može, Ne, iskreno mislim ono, može. izvukao bi se iz dugova, ja bi ti tu pomogao. Ti bi radio Pa za da, mene. da. Kužiš pomalo, Može, može, može. a? Jedino tako. Aj. Znači, ajde, evo, dođe da ti pokažem ko je on još na životu tu, ako ga neko nije ukrao. Ovaj Ma svoj, to... rastavimo i u dijelove neke, a? Ma da, i prodamo. Dobit ćemo neku paru. Čekaj da Ma da. otključavam samo ovo. Aha, Aj ti sam da, aj oj, polako. komšo, Pa vidi imao, ga, a? vidi ga, ej. Uf, da je meni Mogo, ovakav, vidi ga a što je mogo čist. si me nazvat da me pita, da ćemo će upalit. Ajde, probaj. Hoho. Op. Hoho, šta je to? Čekaj, Čekaj, da čekaj, čekaj, čekaj. ima anlaser, anlaser, dobar. Čekaj, Dobro. čekaj. Da, čak Evo ga, uključim. evo ga, evo ga, evo ga. Opa, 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 uvati, Opa! uvati, uvati. Nakon 10 godina je upalio. Pa, Komšo. to ti je kvaliteta, komšo. Eto, Vidi ga što imamo fino jedan se vrti, traktor. uf. Jel to to? Znači, Je. uzmemo još strojeve. Imamo ovo sve. Pomažemo jedan, mislim. Ti imaš svoju njivu, ja imam svoju njivu. Ti, nažalost, nemaš traktor, ne možeš s onim raditi, jevi ga. Da. Ja bi ti pomogao. Ti meni pomogneš, eto, radimo. Vidio, jel imaš kuću i to? Ili su ti Man. žena i djeca ostali u Zagreb kod punice? Pošli su kod punice, ali ja sam ostao, ali živim u nekoj kući, živim kod nekoga Znači, u komšo, podrumu. prodaj. Vidi ovo. Može, U ajde, kuću. može. A ovo je, Neki uzak ovaj. Vidi ovo komšo. Gdje mi spavača soba, izgubio sam se. Evo, ovdje možeš spavat, a? Oba dvojica tu, Može. jebi ga, Pa snaćemo da. se nekako. Ti na jednoj polovici, ja na Dok ne drugoj, i kupimo tek nešto svako i uzme imamo tu. i živi, ja. Znači, želiš tako da radimo, a? Može. Dogovoreno je. Kad ćemo onda krenuti? Hoćeš ti to u dijelove ili kako ćeš? Ma ja tu idem u dijelo odmah. Znači, može, komš, ja si samo E. raspakiram. Raspakiram se. Evo, vidi ovo. Dođe ovdje. Stagla je ovo, vidi. Samo, Neće, mada. vidi. Vidio. To je staro Gdje ga kočma. probaj, gdje Vidio ga probaj koliko je. povuć malo. Gdje probaj povuć tu nešto, čok uključiti ili... Ma nije on, ne bi Opa, to opa, opa, čoga. opa, opa, uvatio, uvatio, dobro, dobro. Njega anlaser jebeo, koji onog mog. Ali ja sam novo kupio, ali dobro, nema veze ovoga. Ajde, Ti ode ovo to u dijelove probaj, i znači ja ću doći po tebe ja... ako treba. Može, Mene evo, zvrcni, ajde. ja se ovdje samo raspakirat, čujemo se. Ajde, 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 zdravo.
Jao, kućo moja. Kućo moja. Ej, komšo. Alo, se čujemo? E, čujemo se, čujemo se. Jesi ga riješio? Ovaj, ma jesam, dobio sam 2.500. Dobio sam 2.500 za njega. Ej. Jo, i tu sam prvo platio ga, 30, dobio 2.500. Ma užas. Komšo, dolazim sa folcikom, znači golf. Dvojko. Sjećaš onog starog, mog crnog. Što smo vozili, onaj crni, kad smo kod djeca ga vozili. Ma da. Jao, ne molim te da se provozam u njim. Dolazim, znači, što brže mogu. Ajde, ajde. Ujebo te komšo, česti ti. Nisi me nazad, da nisi možda poginuo. Ne daj Bože. Valjaj čvije, Jesse. Ništa, dečki, ajde, dobro, dobro, ma ne, nije problem, ajde, ajde zdravo. Pa, gdje si komšo, jebote, znaš kako sam se zabrinio? Ma, polako, nije ovo prvi puta. Čekaj, nazvao si me oko 9. Je tu svaje, ona poznata svaje. Ma da, je, te ono kad su jako mali vozali. Kad se sjeti me, ovaj menjač mi je toliko uspomena ostavio, ovaj volan, uff. Ajoj. E, vidi ajde, ovako. Nije riječ o to aj, nego u poslu. Ajde, tako, šta ćemo? Ajde. Ajde. Ništa, ja vodim te kući, pa evo ga, komšo. Došli smo kući, svaja je ugašena. Evo, moram si rovat si tu neku nabaviti. Ma da. Znači, dogovor je pao, jel tako, komšo? Je, evo ruke. Super, što imamo neku materiju, evo ruke. Znači, to je dogovoreno i... Znači, ako hoćeš, možeš spavat kod mene, ja idem. Znači, došao sam iz Njemačke ujutro. Znači umoran sam, jebi ga, taka je situacija kako je, sutra ćemo se dogovoriti za dalje. Evo ako nemaš kako kući posućiti ja ovu legendarnu svaju. Ma, može, može. Ako nije problem, ako nije problem. Aj, joj, kaj to, za tebe komšo bio problem, nikad. Može komšo, viđamo se onda ujutro. Et, odspava, čujemo se, se. Može. Ja ću stvari si pripremiti u gepeku. Naravno, naravno, može, slobodno. I onda u ovoj ajde, kući, ko može. Domaći. Može, ajde, hvala. Hvali svoju i... Samo da se još jednom zahvalim na svojom komšu. Ajde, uživaj, ajde. Lijepo, spavaj komšo. Ajde. E, moj komšo, komšo. Život je... Jadan, čekaj. Evo ja. A baš mu gledam zavod jedan. Ajde, podići ovo ja malo, pomoć mu koliko mogu. I ovo je vrijeme da se naspavam. I sutra je novi rani dan.